Samo izvolite, brate. Ajde, ja sam pokušao šta. Gle, brate, šta nije mnogo, gle. Evo, tu treba padneš. Ajde. Ajde, brzo, lej, ti si meni skočio, baci se odraz. Šta nam oki... Ma kakav zglo, bre. Šta nam oki predavao, brate, odraz, ovo, no, a? Ajde. Brate, što... Brate! Sve ćeš možeš preskočiš to. Pa preskači, ajde. Nećeš, ajde, ja ću da garantujem za tebe. Garantujem, brate. Preskačeš i ja sam mislio da ne mogu preskočiti. Ja, legenda si, gledaj što si napravio, brate. Gledaj, ne mogu si. Ja, luci, majke mi. Leti ovo, brate, skačem.